njega. Nema, neću ja, ja samo podršku. Znači, da ispratim klinicu. Ludačka energija protiv je, a sad još luđe. Još dva dana. Ne gledam Vanju više, još dva dana. Pa eto, još dva dana. Recim, pa mislim, ludački je bilo od starta, baš smo spremili dobro, stvarno mislim da smo ono, ispratili game plan od starta, nemojte se smijeti, dobiti šamar. I ovaj, realno da smo bili bolja ekipa cijel utakmice. Odakle ta mirnoća, znači od samog početka susreta, totalno ste bili mirni, jednostavno sve po planu. On je najiskusniji. Pa ne mogu kažem da smo bili mirni, znate, nije bilo lako, ali vodili smo celu utakmicu, imali smo utakmicu pod kontrolom. Pa nismo mirni, kako budeš miran. I kako da, kako budeš miran, mislim imamo Aleksa onoga protiv Italije. Ne, ali posle onoga protiv Italije realno ne možeš budeš miran čak i vodiš tako sve. To je, eto, ispostavilo se na kraju da taj poraz od Italije to nam je za nauk. To je bilo ono, da, ono. Sad smo vratili tu klet. Tako je. Veliko takmičenje odmah virale, šta vam radi, šta tebi sad kažu kolegi, kako se stavio? Ništa. Nema slavlja, nema slavlja. Ko ti grilo je u reprezentaciji? Maltretiramo ga svi. Vanja ili... Nema, pa pomete faktu, nemoj se sve deluje. Nemoj se driluješ ti. Jel deluje kao da ga maltretira? Deluje. Dobri momci. Dobri momci. Ništa, idemo da malo. Hvala ljudi, idemo, vidimo se u nedelju. Ajde. Ćao. Ćao.